danas ovde na trgu tradicionalna akcija Zavoda za javno zdravlje i Crvenog krsta povodom Svetskog dana borbe protiv pušenja. Slogan same kampanje je Duvan i zdravlje pluća. Naši podaci su da 39,4% odraslog stanovništva preko 15 godina puše, od toga 29,3% su svakodnevno pušači. Znamo da sami duvanski proizvod i duvan je jedan od značajnijih faktora što se tiče oboljevanja raka pluća, ali možemo da pričamo i o prosto podaci u tom smislu da je oboljevanje od kardiovaskularnih bolesti možda na kudara takođe jako bitno. Ove godine Svetska zdravstvena organizacija se bavi podatkom ne samo primarnom i sekundarnom prevencijom u smislu da pričamo o aktivnim i pasivnim pušačima, nego možemo da pričamo i o primarnom i o sekundarnom timu i svakako je značajan ovaj tercijalni dim. Tercijalni je dim koji ostaje u zatvorenoj prostoriji kada napuste pušači i on se jednostavno, to su čestice koje se dalje apsorbuju po nameštaju, po tepisima i svim ostalim nameštaju. I naša poruka je danas da prosto preventiva ide u tom smislu da roditeljima na neki način želimo da skrenemo pažnju koliko su pušači, da vode računa kada su deca u prostoriji i da ukoliko su pušači zađu napolje i tamo, ukoliko ne možete prestane da puše.